Na saslušanje... Jesi ga zoomirao? To. Poštovani gledalci, evo ovdje smo ispod Palate Pravde, s nama je advokat Luka Braj, branioc Zorana Radičića ili Srđana Noga. Znači, na saslušanje kod zamenika javnog tužioca prvo je izveden Zoran Radojčić, pošto postupajući zamenik javnog tužioca smatra da može doći do kolizije u odbranama dvojice okrivljenih. Nama nije omogućeno da budemo istovremeno branioci obojice okrivljenih, već smo se mi kao advokati međusobno podelili, tako da su dvojica kolega ostali sada sa Zoranom Radojčićem, obavljaju poverljiv razgovor, nakon čega će on biti saslušan kod zamenika javnog tužioca, a ja i kolega Pušica ćemo sačekati da nas pozovu kada bude doveden Srđan Nogo na saslušanje. Je to nešto što je normalno u sudskoj praksi? Pa mislim, u suštini ne bi trebalo više različitih okrivljenih u istom predmetu da imaju iste branioce ukoliko su njihove odbrane u koliziji. Mi ovako preliminarno ne smatramo da će doći do bilo kakve kolizije u njihovim odbranama, ali pošto je to stav zamenika javnog tužioca, mi smo, tako reći, prinuđeni da to ispoštujemo. Hvala Bogu, ima nas dovoljno za obojicu i to je to. Kada očekujete otprilike da će biti to sve i da... Pa ne znam, znači sat, dva, tri... Danas naravno, da. Znači sad će biti saslušanje Zorana Radojčića. Nakon toga će nas pozvati i idemo na saslušanje Srđana Noga. Hvala. Ja sam pitala da uđem za